Snimili Bajo, zove, kaj si pričao čovječe. Treba nešto ubaciti u YouTube. A, to neka malo. On palcem zakrio, govori, pa ćemo ničo od njih vidjeti. Smatri, što? Ajde, naj. Kada nas pasire bečara, neka mala, ajde. Edo nećem nakare, du, edo niko. Ara bači skazan nakare. Imate još koje djece? Jedno sam. A, Mirka pita. Mlađi. Od Miroslava. Mlađi od Miroslava. Prevaranta. Je, Miroslav. Šalim, ne znam. Moram pazimo šta priča, ubacit će na YouTube. Vidjet će žena je baći mi majku. Šta ti tamo čuješ, naravno? Onog tamo iza drveta. Onog snimi tamo da se pokaže. Dejane, ideš na YouTube. Deki, šta radiš to, brate? Izađi malo bliže, Vidjet će te cijela Srbija, be. Šta radiš? Tresni taj palavan. Evo ga, Deki je izvršio nuždu. Paračinac? Mada im parač. Ne, tamo troga. Jesi lakši sad, Deki? Daj Mika, daj. Ti da nije to, on sam djeluje. Uči se. Nema, ovo je danas internacionalna grupa, brate. Сюда тут, посмотри, Ali Mika. Hadi men kelen kida kavore ka bai kena. Bache Mik sudat mat. Treba imam dole komšiju. Oni su otišli odatle. Ara me ate se je khun na kare. Ara me kare kele, ali bočka je ovdje na. Ara, jo bočka je. Ješa, žuća. Odahvala. Ben stiži zarabu. Stiži ara. On govori on starši. Ja sam njega Deki, jesi prao ruke posle? Jesi prao ruke? Jesi? Ara merren, ara gidesin. Nay, karaka patmina. Hoş gelese. Ses tartu. Mul bağısı tartu. Dekina mama imot. Rezi. Rekçel kamera.